Pačija škola, Jovan Jovanović Zmaj. Jeste li čuli kumu? Verujte, bez šale. Otvara se škola za pačiće male. Tako je i bilo, verujte, bez šale. Otvorila se škola za pačiće male. Svi pačići došli, na skamijam stoje, stari patak metno, naočare svoje. Sve ih je upisao u katalog male, pa ih je prozivao, verujte, bez šale. Pa se onda šeto s ozbiljnošću krutom, učio i knjigom i prutom. Učio, od srede do petka, a se nisu odmakli dalje od početka. Nije bilo uspeha u učiteljskom trudu, cela muka njegova ostade zaludu. Ništa više ne nauči pa čurlija ta, nego što je i preznala, ga.